Ružno da je stvari kao izgovoriš. Ako ona tebi nešto govori, bro, ti treba da iskuliraš i da ostaneš dostojanstvo, ne da je izgovoriš da je kurva, da je... Ja rekao da je kurva. Pa ne, između ostalog, svašta, rekao si ružne reči, brate. Koje? Uši kurac, mrš napolje, jedeš se, širi noge i tako dalje, mislim, tako. Evo, ona je rekla, ubacite fare, šta je sve? Dobro, i šta ti moraš da odgovoriš? Niko, to govori samo o tebi, brate, ne govori o njoj. O meni? Da, o tebi, zato što je ružno da govoriš da pljuješ, bili ste gore nešto dana zajedno. Ona je došla i rekla, ja neću da imam, neću ovde nisakim, neću ništa, sad kaže, ubacite fare, šta sam, ja nešto ružno rekao. Zato što si rekao, odgovorio na to kao i, eto, širi noge i tako dalje. Što? Jer smo se, kad smo se Slobodana, ja svađali svaki put, ili ima je neka nešto tako ružno rekao, nije. A mogu da mi kaže milion stvari, razumeš? Da, meni mi je porasno očima. Pa. Upravo, meni, znači, meni nije blamo, kako god... Da ti kaže kako to izgleda, ovako, generalno... Odvratno izgleda, sutra ćeš tako, svaka devojka će misli, sutra ćeš za takvu sledeću devojku da govoriš. Sigurno ne brani. Nijedan raskid nije divan i verujem, meni ovo što se desilo nije divno, ali ja sam Jacksonu baš tako rekao, kako god on, Slobodan i ja imali neki, mislim, što se desilo, desilo se, ali ja smatram da on, ono, dostojanstven, brate, ja znam što nije glup dečko kola, ali pritom je dostojanstven, ali ti treba dosta štaka. Ovo je glupa, brate, ne možeš ti... On, ja znam točno kako se on osjeća, ja tako kad se s debelom svađam, te bra, ne mogu, jer je glupa, mene to nervira, zato što ona glupa, ona...